Znači, pravljenje kocke u kafani, prvi put. Kakav je taj Feri? Meni je u hladnoj vodi. Jel skida mast? Vidjet ćemo kad se otvori. Može on YouTube, brate. A treba se, da vam možda morate kapicu ovaj, sve što staviš, ono ko u reklami. Kurnu šaku, što je sigurno, sigurno masno je to. Nije dobro malo nazvo. Čekaj, ajde, jedan pozdrav za ono što će gledati na YouTube. Ime, prezime. Ne znam ni ime. A nije dobro opa.